Ana Bekuta održala je spektakularan solistički koncert u prepunoj dvorani Sava centra. Publika je uživala u muzičko-vizualnom spektaklu, te je sa pevačicom u glas pevala kako njene stare, tako i nove hitove. Ko je sve od Aninih kolega uživa u prvim redovima, koga je pevačica ugostila na koncertu, kao i sve detalje sa istog, saznaćete samo u današnjoj emisiji Grand News-a. Nekoliko sati uoči početka solističkog koncerta Ane Bekute u Sava centru, lako je bilo uvidjeti da će pevačica i ovoga puta napraviti spektakl kao i prethodnih godina. Dok je publika zauzimala posljednje redove u dvorani, Ana se u backstage-u pripremala da izađe na scenu. Pitali smo pevačicu da li osjeća pozitivnu tremu i kako teku posljednje pripreme. Ne. Ja jedva čekam da izađem na scenu. Sve je spremno. Vidite da sam kao zapeta puška. Pa, s obzirom na to da je ekipa koja me prati sve ove godine ista, ne menjamo se, znaju sve šta mi treba, kako treba se našminkam, kakva frizura, šta. Tako da nema tu nekih izmišljanja novih. Sve vreme u Zanu bio je njen partner Milutin Mrkonjić, koji se pobrinuo da celokupna organizacija koncerta teče po planu i programu. On je moja desna ruka. Desna ruka jeste i moja ljubav najveća. U prvim redovima zatekli smo mnoge poznate ličnosti i Anine kolege, koje su nam poverile šta očekuju od pevačicinog sada već tradicionalnog koncerta. Ana Bekuta, ništa mi nije rekla. Pet puta sam je pitao šta će da bude, kaže vidit ćeš. Ovo je njen već koji sedmi koncert i Grandios, bukvalno zajedno sa Balintom Obradovićem, sve ovo i radio, organizovao i tako dalje, reklamirao uglavnom, ali nije htjela ništa da otkrije i bolje što nije otkrila, iz razloga što mislim će biti interesantnije da vidimo neke iznenađenja. Ovako bi se već pripremili, znali bi o čemu se radi. Možda ne bi bilo toliko interesantno. Ja njen repertoar ceo znam, napamet, tako da. Ali sad ću da vidim šta je pripremila. A pripremila je sigurno nešto ekstra. Ana je veliki umetnik, veliki pevač, ima predivne pesme koje će da traju još mnogo, mnogo godina. Ja joj prognoziram i više od 100 godina. I večera samo očekujem dobru zabavu. Znači, nije koncert klasičan, nego smo došli lepo da uživamo i da se lepo provedemo uz njene hitove. Šta očekujem? Dobru zabavu. Da, nigde su počinjali u isto vreme, a evo sada se ja malo družim sa Anom i prvi put ću slušati večeras i jedna čekam počinje. Pa kao i svake godine. Kvalitet, dobru energiju, da je pozitivna, da bude veselo u celom Sava centru, tako da biće kvalitetnih pesama, što najvažnije. E, počinje koncert, nije ništa, ćao, sad ćemo da uživamo. Ćao, biće super. I spektakl je konačno mogao da počne. Ana Bekuta poklonila se pred prepunom dvoranom Sava centra i pozdravila sve prisutne pesmom Hvala ljubavi, koju je posvetila upravo svom emotivnom partneru Milutinu. Ana je nizala kako svoje stare, tako i nove hitove, a čini se da je publika uživala u sjajnoj atmosferi i pevala u glas sa pevačicom. Mnogo vam hvala, dragi prijatelji, dragi Beograđani, a znam da se ovdje večeras bilo ljudi iz Jugoslavije, iz sveta. Hvala vam što ste došli da ovu noć provedemo zajedno. Poznate ličnosti su nam otkrile koje Anine pesme su im omiljene.
to mi je omiljena, mislim sve su mi omiljene. Stvarno, Ana ima toliko hitova da možete slušati ceo dan. Ostavljena ja i Rano moja, Rano ljut. Kralj ponos. Ja volim ono što sam ja komponovao, a to je Brojanica. Šalim se, pa sve svoje pesme su. Ja nisam rođen za to. Mopet sam rekla, ja volim sve njene pesme, zaista, ne znam, ono od ranije isto, ovaj, ne znam, Ostavljena ja, pa Rano ljuta, pa mnogo, mnogo, zaista mnogo hitova ima Ana Bekuta i dosta kvalitetnih i dobrih pesama i sve ono što je, uglavnom što snima, to su hitovi koji se slušaju i peraju. Verica Šerifović se ovom prilikom prisetila da su ona i Ana u isto vrijeme započele muzičke karijere, te je istakla da od početka pomno prati koleginicin rad. Sreća je naša da smo na početku naše karijere pevale sve ono što volimo i Ana je jedna od retkih pevačica na našim prostorima da ima jedan veliki, veliki repertoar i da to nije samo narodna muzika, već su tu i rock i pop i jazz i šlager i da ne nabrajam romanse starogradske, jer smo sve to pevale i ona i ja na početku naših karijera. Dragan Kojić-Keba imao je samo reči hvale za koleginicu Anu, te smatra da su kroz isti posao postali i jako dobri prijatelji. Ana i ja smo prijatelji na sceni i van scene, pogotovo već dugi niz godina, 30 godina. Kad te kolege poštuju, to je nekako kao kritika, kao kritičari kada ti ono skidaju kapu i tako dalje. Ana sigurno spada u umetnike koji vrede i sigurno spada u kolege, u koleginicu koju bukvalno sve kolege koje vrede na estradi podržavaju na pravi način. Suzana Jovanović nam je otkrila da izuzetno ceni i poštuje Anin rad, ali da je pre svega Ana prijatelj na koga uvek može da se osloni. Od kad smo se zbližili kroz Zvezde Granda, a inače kroz našu branšu, moram da kažem da je Ana veliki drug, velika drugarica i lavčina i jedna prirodna, spontana žena koja je postigla mnogo, mnogo toga u svojoj karijeri. Ima svoju porodicu, ima svog druga koji je prati u stopu, šta više poželeti od toga. Od kada zajedno žiriraju u najpopularnijem muzičkom takmičenju Zvezde Granda, Aca Lukas i Ana Bekuta postali su bliski, te nam je Lukas poverio kako doživljava koleginicu. Ana je super lik, super lik, lav pravi i drugari su. Zanimalo nas je i da li je Ana tražila određeni savjet u vezi karijere od Saše Popovića. Ana Bekuta nema potrebe da traži savjet zato što je ona toliko već iskusna, ona najbolje zna koje pesme treba peva na koncertu, šta je to što publika njena najviše voli. Sa Sofrom je, Acom Sofroninićem je toliko već uvežbana i uhodana, tako da ona to drži u malom prstu, zaista nema potrebe da, da traži moj savjet. Ana Bekuta atmosferu dovela do vrhunca, svedoči činjenica da je publika sve vrijeme bila na nogama, a Suzana Jovanović je u jednom trenutku povela i kolo u kojem su zaigrale mnoge pevačicine kolege, pa i Jelena Karleuša. Nakon što je sišla Sabine, Ana nam je s osmehom poverila prve utiske. Presrećna, prezadovoljna, sjajno, šta da kažem, sjajno. Ovo je već sedmi koncert u Beogradu. Od 2011. radimo Melo Sestrada i ja na njihov nagovor, to moram da priznam. I hvala Banetu Bradoviću što me je 2011. nagovorio da uradim svoj prvi solistički u Beogradu. Na ovom koncertu pevačica u dogovoru sa orkestrom Aleksandra Sofronijevića u standardni repertoar uvrstila i nekoliko starih pesama koje do sada nije izvodila, a koje je publika vrlo lepo prihvatila. I ovih nekoliko novih pesama koje sam uvela naravno u dogovoru sa orkestrom, jer su to fanovi tražili preko Facebooka, preko Instagrama. Oni baš, baš, baš fanovi koji znaju svaku moju pesmu su žudeli da otpevam ovih 5-6 novih pesama koje sam izvela večeras. To su pesme koje nisu nikad slušane, mora da se, to kažu, da se više puta puštaju da bi ljudi to, da im ušlo u uho.
jer su kvalitetne pesme, vrhunski tekstovi, aranžmani, mi smo nešto malo menjali. Ova pesma Tu su svi, po meni možda bude pandan hitova, kao što su hitovi sada Vadi pare, kao što je, ne znam, Bela ciganka, taj fazon je priča, baš dobro. Mislim da ću uraditi da je aranžman, a niti ću da je poklonim za rođendan tu pesmu. Mnogo dobro koncert, ne znam, ovo je već pet ili šest godina kako ovo radimo, ovo je najbolje do sada. Nekako smo mi evoluirali sa Anom i Ana sa nama i to je jedan koncept zvuka, energije, muzike, po meni baš dobar i kažem, mi smo svi uživali, vidim da je Ana, vidim da je publika super, imali smo čast da budemo njeni gosti, hvala joj mnogo i nadam se da smo to opravdali. Iako je na prošlogodišnjem koncertu ugostila mnoge kolege sa muzičke scene, Ana je odlučila da ove godine bude sama na sceni. Prošla godina je bila slavljenička i negde nekako je bilo normalno da pozovem što više ljudi i mojih dragih kolega i svi oni koje sam pozvala su se odazvali. Ali ove godine sam rekla nekako... Idem u sljedećih 30 godina, krećem od početka, hajde da ovaj koncert uradimo Sofronijević i ja. Čestitamo Ani na još jednom uspešnom koncertu, kojim je iznova dokazala svoju veličinu na našem muzičkom nebu. Naredni dana pevačica će se posvetiti pripremama za još jedan koncert koji će održati 26. oktobra, takođe u Velikoj dvorani Sava centra. Sve sam stekla sama, na to se Ana Bekuta još jednom je dokazala zbog čega je pevačica koja više od 30 godina važi za jednu od najboljih na našoj muzičkoj sceni. Do narednog viđenja šalje vam grandiozni pozdrav!